kako mi je radost, najbolja ideja da posjeti staca blaženog Tadeja. Uvek sam volio i to ne bi krio, mnogo sam želio, samo dva putio. Potpuno ste nam promenili i otoplili ovaj dan. Protosinđal, Serafim Petković, iguman manastira Svete Trojice kod Ljubovije, tako da stavljamo, kažemo, Bijele vode. Nela Krgović je bila ženski vokal. Dobro jutro, Nela. Hvala što ste došli. Zoran, zaboravila sam prezime. Ivković, gitara i tambura, kažemo, Branko Trijić ili... To je mala gitarista, gitar Lele. Da. Kao gitara. Da. Dobro, izvinite. Oprostite meni lajku. Ja sam malo čas čitala o ikoni Presvete Bogorodice Mlekopitateljnice koju danas proslavljamo. Za dva dana je Sveti Sava. Sa čim bi Srbi danas mogli da izađu pred Svetog Savu, a da se ne postidimo i da ga ne razočaramo? Pa, teško je sad reći na takvo pitanje jedan dobar odgovor. Pa vi najbolje znate, na izvoru ste onog što je dobro. Ima puno stvari zbog kojih bi mogli da se postidimo, ali ono što je najvažnije, to je što je ostala vera u narodu još od Svetog Save i od vremena, od pre njega pa do današnjeg dana. I da jako je bio taj vakum, što kaže, koji je napravljen u vreme komunizma, on se sad polako smanjuje, sve više ljudi se vraća veri i ide ka putu spasenja. Vi ste posle fakulteta i svega dobrog što čini život čoveka u svetu, otišli iz Beograda i počeli da obnavljate
manastir Svete Trojice. Naš Velja Pavlović je bio kod vas. To je jedna od najgledanijih emisija i serijala Duhovnici. Ima je na YouTube-u i na kanalu samog manastira, ali i na našem, Studija B. Dokle se stiglo sa radovima? Tada kad smo mi bili, bilo je letnje doba, radilo se, prikupili se, sve se radi na toj dobrovoljnoj bazi, je li tako? Da. Dobro, to nije, nikad nije bilo stari manastir, to je novi manastir. Da. Koji je napravio naš ktitor Karadžođe Stanović na svom imanju. Nije obnova, nego pravite iz početka, u stvari. Da, tako da, sad mi smo nastavili na onom, na čemu on započeo i sad smo gradili jedan novi konak koji je sad pri kraju. Ostalo je da se uradi izolacija i još nekoliko stvari, ali ima uvek oko manastira, ima puno posla. Trebalo bi izgraditi novi konak za goste, a ovaj da bude za domaće. Sad nas već ima 7, znači, u manastiru. Vi ste jedno vreme bili sami, sad je 7, odlično. Tako je, 7-8 godina smo bili samo nas dvojica, jedan iskušenik i ja, evo sad ima 3 jaromonaha i ima 4 monaha. Evo gledamo kako izgleda manastir u to neko doba kad je lepše vreme. Mi se Beograđani ovih dana mnogo žalimo i kukamo kako nam je hladno, pa je malo klizavo, pa zamislite, ima malo snega u januaru mesecu, kako je kod vas? Pa odlično, sve je belo i čisto. A duše? Pa duše se trude da, da budu čisto. Dobro, sad ono što je posebno kod vas jeste da se na sve načine ste se trudili da dobijete svaki dinar za gradnju manastira. I u tu svrhu i jesu ovi vaši muzički nastupi s ovim dobrim ljudima koji to rade, kako se moderno kaže, pro bono. Grupa Srpce sada će zaslaviti 4 godine. 3. marta. Srpče. Da, ove naše grupe se zove Srpče. I prvi CD se zove Srpče peva Bogu, pa drugi Srpče opet peva Bogu, pa treći Srpče uvek peva Bogu. Pa onda nama treba Hristos, a ne vreme bolje, pa Srpče za decu, pa koncert u Vaznesenskoj crkvi i koncert u Minsku. To su naši CD-ovi koje smo izdali, nazvalo, zaboravili smo. Mi smo, nećemo da poklanjamo CD-ove, nego kupite ih u crkvenim prodavnicama da pomognete gradnju manastira. Stvari koje su u dobrotvorne svrhe se ne poklanjaju, ali imamo snimke sa tog nastupa u Minsku. Da. Čak u Belorusiju ste otišli. Nekad mi se čini da nas oni bolje razumiju i više cene nego mi sami sebe. Pa jeste tako. Vrlo sličan narod nama, znači, i koji je prošao velike turbulencije, 15 puta su menjali granice i tako dalje, tako da oni razumeju i vrlo se osjećaju sa našim narodom i vrlo toplo nas primaju, a našu muziku, naše pesme obožavaju, tako da samo smo, da kažemo, i bolje prihvaćeni nego ovdje. Grupa Srpče kad bude imala sledeći nastup u Beogradu, pošto već stižu poruke, mi ćemo javiti. A umeđu vremenu kupujte u crkvenim manastirskim prodavnicama, u tradicionalnim prodavnicama njihove CD-ove, zato što prilog ide za izgradnju manastira Svete Trojice. Čuli se već od Morica monaha, Morica duhovnika je tamo, a kad smo prvi put bili, bio je samo otac Serafin. Nela, Zorana i Branko, vi imate svi svoje zanimanja, poslove, živote, ovo je vama za dušu, a nama na radost, jel? Dobro, koliko vremena... Koliko često vežbate? Jel vežbate u manastiru? Nema. Evo, sinoć smo imali pravo. Sinoć se vežbate? Ovde u Beogradu, jel? Da. Jel se stiže da se ode do manastira? Pa, mi trenutno živimo u Beogradu, ali koristimo, ja sam rodom iz Ljubovije i koristim sve put kad odim da malo posetim oca i... Jel bude i fizičkog posla nekog? Jel ume da uposli? Pa ja sam se opredelio za ovaj... za ovaj fizički posao. Ali ne bežim i od... Pošto gradnje je toliko stalo da zbog toga. Dobro. Slušat ćemo vas još jednom. Oče, mnogo hvala što ste došli. Hvala vam. Ponovo na Studio B. Ono što je novo za naše ljude koji žive u inostranstvu, sad imamo na YouTube naš kanal i preko tog kanala mogu da dođu i do naše muzike i tako dalje. Znači, vrlo je teško slati to knjige, CD-ove u inostranstvu, ali preko ovog kanala mogu da dođu do naše muzike. A svim kanalima komunikacije da manastir dođe do nekog priloga, ja vas puštam da ne kvarim sliku i da ne kvarim zvuk, da nam još malo svirate i pevate. Ovo je pesma koja izvodim se od oca Simona iz Monaške Brojanice. Ja sam kompozitor, a svi smo aranžeri. Sva Rusija bogoslovi, napred idu Romanovi. Tako se zove pesma. Thank
Najviši predstavnici Beograda i Prištine, predvođeni Aleksandrom Vučićem i Tomislavom Nikolićem, odnosno Hašimom Tačijem i Isom Mustafom, razgovarali su u Briselu o smirivanju tenzije i stvaranju uslova za nastavak rada